Nakon što je ušao u šestu sezonu reality zadruga, Marko Janjušević Janjuš odlučio da okrene drugi list. Zadrugar je rekao zbogom porocima i posvetio se zdravom načinu života, pa je danas tako počeo i da trenira, što je mnoge ukućane iznenadilo. Prestao sam da kockam, prestajem da pušim i počinjem da treniram. Ima li šta bolje? Presekao sam sve poroke. Imam pet devojaka, sa jednom sam baš ozbiljno, krofnica mi je najozbiljnija, živi preko i svaka me poštuje. Šta se desi u realitiju, ostaje u realitiju, tako je rekla, govorio je Janjuš.